Vojčani su uvek poštovali svoju veru i čak i u vremenima kada to nije bilo tako popularno, nepokolebljivo je čuvali. Liturgije u praznične dane su uvek posećenije, te je tako i kada se proslavlja praznik Vaskrsenja. Evo, mi smo danas na ovom mestu. Ja sam, kao što vidite, u plavoj odeždi danas, što znači da je danas, pored Velike subote, po kalendaru i praznik Presvete Bogorodice, Blagovesti. Te, eto, blaga vest i radosna vest o Vaskrsenju svima, kada znamo da je neko za nas dao život, kada znamo da su nam oproštene sve naše ljudske slabosti i gresi i kada znamo da je jednom pobeđena smrt, tada je život potpuno drugačiji i tada živimo kao novi vaskrsli ljudi. U kući počinju pripreme za ovaj veliki praznik još za Veliki petak. U porodici Bugarin običaji se prenose s kolena na koleno, a tako i recepti za svečanu trpezu. Najviše baba, ona učestvuje u tome i kaže kako, šta treba se pripremi. Za Vojko je specifično, na primjer za Uskrs, da se ima pečenje i da se bari šunka, normalno koji kod svih farbaju se jaja. Najviše posla je imala Jelena, koja je ofarbala oko 60 jaja, pripremila kolače i tortu, dok je baka Anđelka čuvala troje unučadi. Bilo je sa lukovinom i šta ti ja znam, tako šarali su, a sad ima boje, pa ima sličice, pa deci se to mete. Baba i deda dole spreme gnezdo i onda deca tako siđu i onda baba ide i kaže hajde da vidimo gde zek ostavio. I onda oni traže po kući svaki ćošak i onda oni tako u jednom delu kuće ostave njima gnezdo i onda oni tako eto raduju se tim poklonima, otvaraju. Vaskršnje jutro počinje odlaskom u crkvu, a zatim slijedi svečani porodični ručak. Najbitnije za praznik je da se porodica okupi i proslavi u zdravlju i veselju.